Nesfatená. Šta se desilo? Dobio sam otkaz. Pa da li si ti normalno? Čekat ćemo sad da othranimo decu. Znaš da ja ne radim? Ne znam, smiri se, razmislit ću nešto. Ostavi me na miru, dosta mi je loših vesti, ti i tvoj otac ste mi se smučili. I ugledaj se na jednu kod nje, nema loših vesti, žurim, pričat ćemo kasnije. Steko, mnogo sam tužna, možeš da mi pomogneš? Skloni se od mene, vidiš da ručam, smaraš, mama i tata se razvode, kapiraš? Tata, da li možemo da razgovaramo? Ne sad, radi nešto važno. Zašto ste svi danas ovakvi? Šta vam je? Prekini, rekao sam. Ali tata... Odlazim, želim više da vas vidim. Bako, mnogo sam tužna. I ja, dete moje, tvoj tata je ostao bez posla. Bako, zašto mene niko ne želi da sasluša? Ej, dete moje, ništa se ti ne brini. Idi malo u svoju sobu, razbistri misli i odmori se malo. Zašto mene niko ne razume? Ajmo u policiju da prijavimo. Ajde. Ajde.